Ćao. Šta ćeš ti ovdje? Došao sam da platim kauciju, ono što sam ležao. Što si trebao da ležiš? Da. Daj pare. Dobro je. Ajde dođeš meni da večeram. Može, ajde. Sam da uzmem jedan pendrive za svaki slučaj. Idemo. Jo, kako lijepa kuća. Kad si se gradio? Ima jedan slobodno vrijeme kad sam izgradio. Wow. Ajmo unutra. Sad je nam je nosa. Dobro, ajde. Šta imam za klopu? Šaš ga lijepa. Ti nisi gladan, a? Nisam gladan. Ja. Gdje živiš? Ma tu nekako celjena, tu blizu. Vidi s kuće da počeo sam da iznajmljujem. Gdje živiš kod mene? Gdje? Tu imam go na potkrovlju, imam jednu sobicu. Ajde idem da pokupim stvari. Okej. Ja te čekam. Stižem brzo. Ćao! Okej. Pokupim. Staru kuću nećemo se skoro vidjeti. Da je ovaj čovjek da mu platimo. Gasit ću sve. Dome, slatki dome. Stigo sam, gdje si? Evo me. Gdje? Goran, spratu. Potkrovlje. Baš je lijepo. Gdje je soba? Tu? Da stavim kako hoću ili? Kako od se? Tu. Ćemo onda na spavanje. Već je kasno. Može? Može, ajde. Laku noć.